Hrabrost. Vitez mora imati hrabrost srca da se bori u teškim, zamornim i neprijatnim bitkama i da sa zahvalnošću prihvati žrtve koji su to uključene. Sve što daje svetlost mora da izdrži sagorevanje. Snaga. Vitez ima svoje ličnom, Bogom dane snage. One se moraju razvijati i usavršavati svakodnevno. Jer vitez će više dobiti radom na svojim snagama i prednostima nego što bi dobio radom na usavršavanju svojih slabosti. Jak vitez je uvek svestan svojih slabosti i radi na razvijanju svojih prednosti i snaga. Umerenost. Sve je dozvoljeno, ali nije sve na korist. Umereni vitez zna da se uzdržava od nekih stvari i da sve drži u umerenosti. Uzdržanjem i kontrolom vitez od sebe stvara ostrvo koji ni jedna poplava ne može preplaviti. Poniznost. Ne može se svaka bitka dobiti. U bitkama u kojima vitez gubi, on se uči poniznosti i praktičnim veštinama, koji su potrebne da bi dobio mnoge bitke koje tek predstoje. Ponizan vitez zna kada treba da prizna poraz i povuče se u cilju sagledavanja svojih grešaka i reorganizacije. Strpljenje. Brzoplet je zamućen um. On ne može jasno videti. Strpljiv vitez je spreman da čeka i da od vremena načini svog saveznika. Postoji pravi trenutak za akciju, a čistom umu je taj trenutak očigledan. Milosrđe. Reči i stavovi su opasna oružja. Rana koju je načinila strela zarasta, ali rana koja je naneta grubim rečima nastanjuje se u srcu. Milosrdni vitez pokazuje svoje milosrđe delima. Velikodušnost. Blago viteza nije lično njegovo. Njegovo je da uzrasta i da plodove svog rada daje u pravo vreme i na pravi način. Jer pravi vitez zarađuje što više može, čuva sve što može i deli sve što ima. Pravom vitezu materijalno bogatstvo je samo resurs, alat koji omogućuje da se tvori dobro, da se njime napaja zajednica u kojoj živi ili ostvari neka plemenita namera. Plemenitost. Prostoumni ljudi su okupirani samo spoljašnošću i dokazivanjem u društvu, dok plemenit vitez uvek zadržava svoje ubeđenja i postulate na kojima počivaju njegove vrline, naročito kada ga niko ne gleda. Vitez plemenitošću dobija čast. Nada. U mračnim i teškim danima dobar vitez nije beznadežan, jer on zna da se mračne noći završavaju svetlom zorom. Tako zna da će teška vremena pratiti vremena slatkog izobilja. Nada je uvek prisutna u vitezovom doživljaju budućnosti i budi radost u njegovom srcu. Hrabrost. Snaga. Umerenost. Poniznost. Strpljenje. Milosrđe. Velikodušnost. Plemenitost. Nada.